Danas počinjemo sa kompletnom rekonstrukcijom, prvom fazom rekonstrukcije malog bazena koji obuhvata kompletno rekonstrukciju, nadogradnju, izgradnju kompletnog kompleksa oko malog bazena. Ukupna vrednost radova je oko 20 miliona dinara, izvođač radova Diamant Invest, rok za izvođenje svih kompletno radova je 90 dana. Ovim projektom predviđeno je kompletno da se uradi nova betonska školjka, znači da se izbetonira, da se uradi nova armatura, da se urade nove tribine koje će biti na tri nivoa, da se uradi kompenzacioni bazen, odnosno prepumpna stanica, odnosno objekat koji će vršiti kompletno hlorisanje samog objekta, odnosno bazena.